Od ovoga je neće oprati ni Dunav, ni Sava. U posljednjih nekoliko dana u najgledanim reality programu Novim prostorima odvija se prava drama. Glavni akteri su Luna Đagani i Marko Miljković, a pevačice u celu priču uvukle ljude koji se nalaze napolju. Nenada Marinkovića Gastoza, Stefana Šebeza, Nemanju Đerića Jacksona i njenu drugaricu Jelenu. Sve je počelo kada je Marko saznao da ga je Luna slagala da nije bila kod Gastuza i to u noći njihovih pomirenja 14. januara ove godine, kada je inače njihova godišnjica veze. Iako se priče nekoliko aktera koji su te noći bili sa Lunom poklapaju, oni dalje tvrdi da se desilo nešto drugo. Zato smo mi kontaktirali Stefana Šebeza sa kojim je Luna otišla kod Gastuza da nam ispriča šta se dešavalo te noći. Pre svega ono što moram da kažem jeste da do svega ovoga ne bi došlo da se nije potegla ta priča, da ona nije počela da priča da se ljudi spolja oglase, da nije okarakterisala moje prijatelji mene kao loše ljude, da nije pričala kako je na mom rođendanu bilo katastrofa društvo, pa zato nije ni došla. Bez potrebe je tako pričalo nama jer nju niko nije dirao. Ali kad je već krenula da pljuje, evo da se sad zna istina, započeo Stefan razgovor za portal Pinkeres i nastavio. Prvo, ta Jelena koju je Luna pominjala uopšte nije bila sa nama. Ne znamo dakle uopšte priča o njoj. Ja sam otišao po Lunu ispred njene zgrade u A bloku, pokupio je i otišli smo kod Galeta Gastoza u Zemun. Pre nego što smo se popeli gore, mi smo svratili tu prodavnicu koja se nalazi između dve zgrade, kupili neke grickalice, zezalice, šta god je trebalo i popeli smo se gore. Potom je došao Jackson i to je bila cela ekipa. Njoj se posle nekog vremena javio Marko, ona se dvoumila da li da ide da se vidi sa njim, rekla je kao ja, Marko mi se javio šta da radi. Međutim, niko od nas nije htio da se meša u tu priču, ona mu se posle 15 minuta javila, rekla je da će da ode, da se vidi sa njim i da će da se vrati. Kada se vratila, rekla nam je da su se pomirili i to je to. Mi smo još malo tu ostali, možda još nekih sati i po vremena. Ja sam posle prvo odvezao Jacksona kući, pa nju i ja sam otišao svoje kući. To je cela priča. Ja stvarno njoj ne želim ništa loše, njeni fanovi mi urnišu Instagram, pričaju kako ja hoću da je pokvarim vezu, ne, to nije tačno, ja samo neću da ona udara na mene i moje prijatelje, da priča kako mi lažemo i šta sve. Hoće da se zna istina i zato sam rešio da vama sve ispričam, rekao nam je Stefan Šebez. Ovim je dokazano da se priče više aktera poklapaju za razliku od onoga što Luna iznala u zadruzi. Stefan je u razgovoru sa nama pomenuo prodavnicu u koju su svratili pre nego što su otišli kod Gastuza, a podsjetimo, ispred te iste prodavnice Marko čekao Lunu kako su oni otkrili u zadruzi. Također, tokom emisije Pitanje gledalaca koja je održana sinoć, Luna ispričala da je morala da se vrati u taj stan kako bi uzela ključeve od svog doma, te da je odmah otišla, što također nije slučaj, jer je tek sat i po vremena nakon pomirenja sa Markom i povratka kod Gastuza, Stefan odvezao Lunu u njen stan. Da li će Đoganijeva napokon priznati celu istinu ili se i dalje držati svoje priče, ostaje da vidimo u nastavku.